sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zamenica direktora Instituta Batut, Darija Kisić-Tepavčević, izjavila je da je novi virus karakterističan fenomen ledenog brega, to jest većina inficiranih ili nema simptome respiratorne infekcije ili su to blaži oblici koji liče na prehladu. To znači da većina nas može nositi ovaj virus u sebi, a da to ne zna. Znači mi početkom pete nedelje imamo 2666 potvrđenih slučajeva i barem 5 do 10 puta više inficiranih koji nisu prepoznati jer se osjećaju dobro, rekla je Tepavčević. Prema njenim rečima treba biti svestan da svako može da nosi ovaj virus u sebi i zato je mera samoizolacija ključ uspeha da bi se stvorili uslovi da se zaustavi put prenošenja i spreči da virus pređe na novu osetljivu osobu. Ona je rekla da još nije u potpunosti razjašnjeno koliko dugo može da opstane u spoljašnjoj sredini, to jest da li se to meri satima ili danima, ali da je jasno da se virus ne bi našao u spoljašnjoj sredini da ga inficirani čovek tu nije preneo. Najefikasniji način prevencije je obezbeđivanje udaljenosti od minimum 2 metra od potencijalnih rezervara infekcije. Poslednjih dana beležimo porast obolelih, ali je očigledno da su primenjene mere usporile tok epidemije, rekla je Tepavčević.